On je prvi dečak koji će kao solista našu zemlju predstavljati na Dečijoj Evroviziji, koja će biti održana sutra u Poljskoj, naravno u nešto izmenjenim okolnostima. Tako da 14-godišnji Petar Aničić sa pesmom Otkucaj ne putuje u Varšavu, već ostaje u Beogradu i danas je sa nama uživo putem video poziva neposredno pred generalnu probu. Pa Petre, dobro jutro, kako si, da li si spreman za takmičenje? I kako objasni nam sada kako sve to funkcioniše ove godine? Dečija Evrovizija je uživo iz Varšave, ali ti ostaješ u Beogradu. Tako je. Tako je, zbog ove situacije sa COVID-19 virusom. Mi smo bili prinuđeni da ostanemo u Beogradu, ali smo išli da snimamo nastupe u Poljsku. To je država koja je mogla da obezbedi sebi da snimi nastup u svojoj zemlji. Oni su snimali, ali država koje nisu mogli da obezbede su išli u Varšavu, u Poljsku. Mi smo bili jedni od tih koji su išli u Varšavu, u Poljsku, krajem, čini mi se, oktobra i početkom novembra, tako da otprilike to je to. E sad, kako je uopšte došlo do toga? Ti si već sa 4 godine shvatio da je muzika tvoj izbor, sa 6 godina si već bio u nižoj muzičkoj školi. E, a kako je došlo do toga da sa 14 godina nastanu Otkucaji i ti postaneš naš, pa kažu, prvi dečak solista iz Srbije na izboru za dečiju pesmu Evrovizije? Tako je, ja Dečiju Euroviziju pratim još od 2014. godine. Još od te godine meni je san da odem na Dečiju pesmu Eurovizije i predstavim svoju državu i sebe. I konačno ove godine mi se to ostvarilo i konačno ću predstavljati svoju državu i sebe i mnogo sam srećan zbog toga. Na koliko jezika si prepevao pesmu Otkucaj? Na 5 jezika, čini mi se, na nemačkom. Upravo ta generacija, e sad, kakvi su komentari na društvenim mrežama? Šta kažu oni koji prate Dečiju pesmu Eurovizije iz drugih evropskih zemalja? Pa, kada sam objavio moju poljsku verziju, to moram da kažem da je Poljska, što se tiče reakcija, buknula. I mnogo sam sretna. Sam zadovoljna, ali generalno što se tiče reakcija, ove reakcije su vrlo pozitivne i eto da, ljudima se sviđa. Ono što moramo da napomenemo sada i pažljivo da nam sve objasniš jeste sistem glasanja. Glasanje je zapravo već počelo sinoć u 20 časova i ispravim ako grešim, ali i mi možemo da glasamo. Da, da, tako je. Glasanje je besplatno, potpuno je besplatno i Srbija može da glasa za svog predstavnika. Glasa se na juniorevision.tv, to je juniorevision.tv. I može da se glasa sada, znači glasanje počelo od 20 časova i traje, to je prva faza koja traje do samog početka takmičenja koja je u nedelju u 17 časova na RTS2. I onda kada se završe sve numere tokom takmičenja, otvara se na finalnih 15 minuta, to je druga faza glasanja i onda može još jednom da se glasa. A glasanje je potpuno besplatno i može da se glasa sa svih uređaja. I iskreno nam sada reci šta očekuješ, sa kakvim očekivanjima se budiš sutra ujutru, eto. Pa ne znam, ne znam šta da vam kažem. Ne znam, Dečija Evrovizija je nepredvidiva, može svašta da se desi, može svašta u trenutku da se izmeni, ali meni je bitno da mi bude lepo, to je meni bitno. I da predstavim svoju državu u najboljem mogućem svetlu i sjaju. E, bravo, svaka ti čast. Samo još jedno pitanje. Šta misliš u Novoj Varoši na Zlataru? Da li će se navijati sutra? Pa naravno, što ne bi. Ja se nadam da će moj lepi grad da navija za mene. Hvala ti, najlepše mi navijamo svakako za tebe, Petre. Pratimo sva dešavanja sutra, pa ko zna, možda se mi ubrzo čujemo ponovo da ti čestitamo na velikom uspehu na Dečijoj pesmi Eurovizije. Hvala ti. Hvala puno. Za kad počinje generalna proba, za koliko? Pa za jedno možda malo manje od sata. Za oko pola sata, 45 minuta. Ništa, želimo ti mnogo uspeha. Znaš kako se kaže svim onima koji izlaze na scenu? Polomi nogu. Eto, to ti mi želimo. Bio Petar Aničić, čuli ste i kako mi iz Srbije možemo da glasamo za našeg ovogodišnjeg predstavnika na Dečijem izboru za pesmu Eurovizije.